Da, u Domu omladine 21. i 22. septembra će se održati jesenji festival zdravlja. Akcenat će ove godine biti na mladima i očuvanju njihovog zdravlja. Na festivalu koji se održava šesti put predstavit će se 70 izlagača koji se bave zdravom ishranom, zvaničnom i alternativnom medicinom. Posjetioce očekuje predavanje na temu zdravlja, razni programi vežbi namenjeni građanima svih uzrasta. Gost emisije Srbije online danas je gospođa Jasmina Kovačev, promoter festivala zdravlja i neko ko će imati jedno od predavanja na ovom festivalu zdravlja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Ja sam rekla promoter zdravlja je odličan promoter zdravlja, ali imate jedno odlično predavanje na ovom festivalu zdravlja. O čemu se radi? Ono čemu se radi je tehnika emocijalne slobode koja praktično se koristi za situacije emocije, situacije stresa i pošto je Festival zdravlja ove godine stavio akcenat na prevenciju na mlade, nema bolje prilike nego da nauče nešto ili da čuju nešto, a potom ako odluče i nauče tehniku na nivou samopomoći, jer zaista je ključ u prevenciji, vrlo često idemo na lečenje umjesto da uradimo nešto pre nego što nam se desi. Ajmo ovako da počnemo od početka možda. Šta nas sve ove godine očekuje na ovogodišnjem festivalu zdravlja? Na ovogodišnjem festivalu zdravlja imamo čitavu seriju prvo izlagača iz konvencionalnih okvira, iz alternativnih okvira imamo seriju predavanja na različite teme, tako da je to prosto kao meni za one koje interesuju da čuju nešto više. Znači, to nije trening, nije seminar, ali kratko predavanje gde mogu da se upoznaju sa vrlo širokim spektrom različitih informacija, najnovijih dostignuća u različitim oblastima, da li na temu edukacije, da li na temu prevencije, da li na temu proizvoda, ali definitivno je mesto gde će najnovije informacije saznati. Zaista nema boljeg mesta nego Festivala zdravlja. Dobro, rekli smo da vi na festivalu, tačnije u subotu, ali tako? To je petak i subota. Ne, vi u subotu imate predavanje, ali tako? 18.20. Dobro, u subotu. To je subota, jesno. Uporom ićemo u subotu, da. Ovo je tehnika emocionalne slobode. Jesno. Kad kažemo to, možda to baš i ne izgleda onako blisko gledalacima. Može malo da objasnimo o čemu se radi? Tehnika emocionalne slobode je najistaknutija disciplina energetske psihologije. Sad ni to ne zvuči nikom poznato ili mali broj ljudi je upoznato s tim. Radi se o nečemu što je vrlo novo. Uslovno rečeno, to je nešto kao emocionalna akupresura. Svi znamo što je akupunktura. Ovo je, znači, bez iglica, ali mi smo mentalno povezani sa onim što nam stvara emocionalne probleme i praktično to je jedan jedinstveni spoj i zbog toga jeste malo čudan za one koji nikad nisu naišli na takav koncept ranije. Ja bih samo približila malo taj koncept. Znači, u konvencionalnim pristupima mi kaže nešto se desi i javi se emocija. Nešto nas podsjeti na to što nam se desilo i ponovo se javi emocija. U energetskoj psihologiji mi kažemo postoji naš energetski sistem, oni energetski meridijani na kojima funkcioniše akupunktura i kad nam se nešto desi, dođe do energetskog poremećaja i javi se emocija. Kad nas nešto podsjeti, ponovo je taj poremećaj i ponovo je emocija prisutna. Ono što mi radimo je blago se mentalno povežemo sa onim što kreira taj problem i stimulacijom akupresurnih tačaka u određenom redosledu dolazi problem prosto do oslobađanja tih poremećenih energija i prosto neverovatno, ali emocije kao da se tope. Jer mi često mnogo što se tumačimo kao to je samo fizički. A svi smo bili u situaciji, uplašimo se, stegne nam se u stomaku. Upravo to što pričate. Ja sam čula juče jednu nevjerojatnu informaciju. Radili smo nešto za televiziju i razgovarali smo s jednim lekarom. Žena mi je rekla da nevjerojatno je kako i najmanja sitnica, znači kad imate problem na šalteru, gužu u autobusu, kako to utiče na svaki vaš organ? Koliko stres utiče na svaki? Znači da uopšte nismo svesni toga koliko to utiče na svaki? Nismo. Mi smo navikli da koristimo reći da sve je stres, stres je oko nas, ali ljudi nisu svesni posljedica stresa. Drugo, nisu svesni koliko svi različito reagujemo na različite situacije. Svi imamo jedinstvene okidače, jedinstvene percepcije, tako da ono što će vas stresirati neće mene ili obrnuto. Jednostavno ne možemo pretpostavljati, svaka individua je za sebe i bitno
bitno je razumeti da samim tim što je stres naša reakcija na ljude, događaje i situacije, znači mi nešto možemo po tom pitanju uraditi, a ne jednostavno biti žrtva stresa. Jer moguće je živeti i u ovakvom svetu brzog tempa i svega što se dešava sa neuporedivo manje stresa. Jer kad mi uvek imamo ili optužujemo spoljašnje faktore kao elemente stresa. Okidači stresa. Jeste. Mi smo u poziciji žrtve, ne možemo ništa da uradimo, uvek zavisi od nečeg spolja. A suština je da je to naša reakcija i da mi možemo sasvim drugačije da doživljavamo sve te situacije i na taj način sačuvamo svoje zdravlje. To je najbolja prevencija. I to je ono o čemu ćemo pričati. Ali sad vi kažete emocije. Neposredno pred razgovor pričali smo i neko je rekao emocije. Ljudi samo misle kad kažemo emocije su ljubavne emocije. Međutim, emocije nisu samo to. Sve što je oko nas je emocije. Emocije poznajemo u raznim formama. Ljubav je poželjna emocija. Ali mi imamo razne emocije. Ali ima i besova, i strahova, i zabrinutosti. I sve to emocije u stvari. Sve su to emocije i u suštini emocije imaju, one imaju svoju frekvenciju. One su merljive, imaju, ponašaju se po zakonima fizike, normalno, kao i sva energija, što znači slično privlači slično. Ako mi imamo dominantnu emociju neke vrste, mi ćemo privlačiti sebi još više dokaza za istu tu emociju koja, ako nam ne odgovara stanje u kom smo i ako smo besni ili neraspoloženi, mi moramo nešto uraditi po tom pitanju, jer ukoliko ostanemo u tom stanju, dobit ćemo još više dokaza za istu takvu emociju. Sada će imati građani prilike na ovom predavanju i na Festivalu zdravlja da se upoznaju kako se na neki način nositi sa emocijama i sa stresom kroz vaše predavanje? Pošto su to sve relativno kratka predavanja, mi ćemo dati neka osnovna uputstva i više značaj rada na sebi. Objasnit ćemo neke elemente, a naravno postoje edukacije, postoje grupni tretmani. Mi imamo već u petak grupni tretman, naravno festival će biti iza toga, ali održavamo povremeno grupne tretmane koji su veliko mentalno čišćenje, kako mi kažemo, higijena uma. Postoje edukacije na ovu temu za one koje interesuje. Sve neke osnovne informacije će dobiti na predavanju. Ko želi da pogleda na web strani tehnikaemocionalneslobode.com može videti mnogo više kako to izgleda, kako se izvodi tehnika, ima i video materijala. Znači, puno materijala postoji i na internetu, a na Festivalu zdravlja me mogu pitati direktno pitanja koja njih interesuju, na koje još nisu dobili odgovor i rado ću odgovoriti na sve. A koja je osnovna stvar koju bi trebao neko prva i osnovna stvar da uradi da bi znao da se nosi sa stresom i da se bori sa stresom i sa emocijama? Ovako, od čega prvo ljudi da počne? Znam da nemamo vremena da pričamo mnogo, ali nešto osnovno. Da vam kažem, prvo mi treba da prepoznamo da imamo problem. Jer nije ja vidim moja ćerka ima problem. Ne, ta ćerka treba da vidi da ona ima problem. Znači, prvo da shvatimo da mi imamo problem. Drugo je da smo voljni da prevaziđemo taj problem. I iza toga tražimo u suštini emocije koje mi smatramo, koje u stvari identifikujemo kao, što mi kažemo, zaglavljene emocije, neisprocesovane emocije. A to su emocije koje, znate, kad dođem u situaciju, uvek kad se setim tog i tog, ja sam u takvom stanju. Ja sam tužna, ja sam besna, ja sam ovakva. Znači, to su te neisprocesovane emocije. Jer mi kao ljudi, normalno je da imamo emocije. To je sasvim normalno. Ali je problem kada imamo te, kako mi kažemo, zaglavljene, neisprocesovane emocije, kad imamo izgrađene naše okidače na koje reagujemo stalno i koji postaju sve jači i jači kao okidači, sve više nam prave problem u životu i praktično predstavljaju onu nagaznu minu na kojoj u nekom momentu će poslednja kap u čaši da se prelije i da se manifestuje u vidu simptoma.